sa pozície direktora nastave ovoj školi, ja bih želeo da istaknem da APTIS prvenstveno nama omogućuje da imamo jasan uvid u nivo znanja i svojih polaznika, a tako i predavača koji su također polagali APTIS test. Kada smo uveli APTIS test, mi smo bili jako zainteresovani da vidimo u suštini o čemu se radi. I ono što nas je izuzetno obradovalo jeste činjenica da smo ga prvo mi uradili, tako da smo se upoznali sa njegovom strukturom. Objasnili smo roditeljima i učenicima da je u suštini u pitanju jedna vrsta pripreme za ispite za koje se oni svakako spremaju, koja će njima omogućiti da se uvere u nivo svog znanja pre nego što zaista izađu i polože taj ispit. I u tom smislu sam vrlo zadovoljna, jer sam shvatila da je to novi način testiranja, da je u svetu već prihvaćen i da je savremeniji. Smatram da je jako bitno da se i znanje jezika standardizuje na međunarodnom nivou, jer mi ne znamo da li će jednog dana naši učenici raditi za međunarodnu firmu ili će možda čak i otići negde u inostranstvo gde će njihovo znanje engleskog jezika biti priznato kao nešto što je sertifikovano od autoriteta. Oni zapravo polažu APTIS u školi i to ih čini da se nalaze u okruženju koje je njima poznato, osjeća se udobno, opušteno, sa lakoćom rade, mogu da biraju kada će da rade koju veštinu i što je najbitnije, to je radoznalo, je deci stižu im rezultati za 48 sati. Meni je jednostavnije da radim test elektronskim putem, dakle pomoću kompjutera, brže i prirodnije. APTIS test je meni kao direktoru nastave omogućio mnogo opušteniji odnos sa kolegama, jer više ne moram da ih kontrolišem i nadzirem na uobičajen tradicional način, dolaskom na čas, observacijom i tako dalje, što je dovelo, moram istaći, do poboljšanja kvaliteta nastave.